Dragi prijatelji, da li znate da u Beču postoji lokal u koji kada odete sami, ako to želite, izađete sa dve prelepe devojke? Danas je sa nama menadžer tog lokala. Pre nego što uđemo u priču, želeo bih da se zahvalim našim prijateljima emisije. To je kompanija MAMV ili TIMAMV. Oni su majstori za prodaju luksuznih automobila, a također imaju automobile za svačiji džep. A svi vi koji tražite da kupite, da iznajmite bilo koju vrstu imobilijen u Beču, a i šire, tu je za vas Agencija za nekretnine Omerović. Možete ih naći u opisu ovog videa. Kao što sam već rekao, danas je sa nama menadžer restorana ili kafea Prestiž, ili kako ja mogu sada danas da nazovem Prestiž, da deklarišemo status. Pa, status svega i svačega, šalim se. Pa, kafe, restoran, Prestiž. Kafe, restoran. Sad nismo klub. Okay. Kafe, restoran jesmo, imamo kafu, imamo hranu, imamo i lude nezaboravne žurke vikendom, ali to ja mislim da svi znaju, zato generalno kad se kaže kafe, restoran, Prestiž, zna se gde se ide i kad se ide i zašto se ide. Da li se ide za kafu, da li se ide za neki dobar ručak, večeru, dezert ili ludu žurku. U suštini sve imate na raspolaganju pa ko šta voli. Tako je. U suštini trudili smo se da zadovoljimo svačije apetite, što bi se reklo, da mogu da dođu više različitih karaktera sa više različitih ukusa i da se pronađu kod nas. Ali koliko dugo tačno postoji restoran Prestiž ili kafe Prestiž? Prestiž kao Prestiž. Pa sad, ne mogu da tvrdim, ali iz neke priče i informacije koje imam od 2008. 2009. Znači, kaže ga 17-18 godina. Možda čak i godinu pre. Možda, ja ne mogu da tvrdim. Stvarno, pokušao sam da dođem do prave informacije, nisam došao, zato ne mogu da tvrdim. Ali svi kažu da je tako nešto, otprilike. On je vremenom i menjao koncept rada. Nije stalno bio restoran. Jedno vreme bila i kafanica, jedno vreme uopšte čak nije bila ni muzika. Bio je raznorazan program, ali od kada Prestiž postaje ono što jeste? Tačnije, kada ti dolaziš? Aj prvo mi reci kada ti dolaziš na mesto menadžera. Pa na mesto menadžera dolazim posle korone, posle drugog lockdowna 2020. godine, tačnije 19. maja, kad smo otvorili. Tad je bio onaj skraćeni rad, ako sećaš, do 11 sati, pa onda do 1 i onda su nas posle pustili duže. A pre toga, kada su vlasnici, moj kum Miloš i Gogi, preuzeli Prestiž od prethodnog vlasnika 2019. godine, tad sam počeo da radim kao konobar. I onda iz korone sam, da kažemo, napredovao ili nazadovao u menadžera. Koja je razlika biti konobar, a koja je razlika biti menadžer? Pa iskreno... Da li je to lakše, teže ili... Ne mislim na onaj finansijski deo, to svi znamo. Svi znamo da konobari bolje zarađuju. Da. Najbolje. Šalim se, pa ovako, ima i jedno i drugo ima svoje prednosti i mane. Znači, i neke svoje draži, da kažemo. Ja sam u nekom delu uživao kao konobar da radim, jer sam dete porodice konobara i otac mi je bio držao lokale i tako dalje. Kafansko dete. Kafansko dete, što bi se reklo. Tako da ja sam uživao kao konobar. Na mesto menadžera sam došao, to je da kažemo prihvatio tu ponudu iz razloga da bih se sačuvao za sportski deo. Da bi mogao da uparim, jer igram u fudbal, jer počelo da mi se dešava, već sam bio 30 godina i dosta povreda. Ceo dan stojiš, ideš na trening, mišići odlaze, ipak nije moglo jedno s drugim. Ja sam više zbog da bi sačuvao, što se kaže, noge, uzeo to da me boli glava. Tako da sad me boli glava, a noge su mi zdrave. Dobro. Tako da, eto. Znači uvek mora da ima neki kompromis. A zašto su se Miloš i tada Gogi odlučili baš za tebe? Šta te to isticalo za razliku od drugih kolega? Pa iskreno mislim moje interesovanje za posao. To kako ja doživljavam posao kao posao, bilo koji da je, šta god da radim, ja se dajem 100%, nekad i nije dobro, jer ne znam da balansiram, da, bravo, te neke stvari, ali ja uvek dajem 100% sebe i mislim da su tu videli da sam radnik kog zanima sve iz lokala, i gde se pale svetla, i gde se
pale reklame i kako se menja sa utakmice na reklamu na TV. Razumeš, znači sve te neke stvari koje mene generalno zanimaju, jer ja ne mogu da dozvolim sebi da dođeš ti kao gost i tražiš nešto da ti ja kažem ja izvini, ne znam, moram da pozovem menadžera. Sramota bi mi bilo da zovem menadžera, gazdu da ne pričam. Znači, zato sam gledao da dolazim od kolega do što više informacija da znam i da sam uvek samostalan. Da me ne zanima da li je tu gazda, da li je tu menadžer, ne, nego ja sam tu sam, znam sve, radim. I onda smo u koroni mnogo vremena provodili zajedno, radili smo taj Lieferung, tu smo aktivirali tu dostavu. I onda smo bukvalno svaki dan provodili zajedno, tad nije bilo ništa, samo se to radilo. I ja mislim da je ta cela konekcija i ceo taj paket gdje su oni vidjeli da ja svašta znam o lokalu, da sve znam, da me zanima, mislim da je to došlo do... Pritom je prethodni menadžer tu rešio da ode, jer je korona dugo trajala. Ko je bio pre tebe? Goran. Aha, Goran Karalić. On je bio pre kolega konobar, on je onda od otvaranja, od kad su oni uzeli, krenuo da vodi. I onda je u koroni se rastao s njima jer imao neke druge planove i onda eto, došao sam, nastupio sam ja. U suštini čuli ste konkretan savjet kako da napredujete od konobara do menadžera. Pa, što je jako dobro, mislim, eto, to je, slažem se i to si lepo objasnio. Jer ja mislim da svaki trud i svako interesovanje se primeti. A da li misliš da ta tvoja sportska disciplina je doprinela takođe da se stvari nekako postave na... Pa mislim da da. Mislim, hoću malo više posle da pričamo o tebi, o tvom ličnom životu, o privatnom životu i kako si se ostvario. Pa mislim da da. Mislim da generalno sve nekako kreće od sporta. Što se tiče discipline i tako tih nekih stvari, tačnosti i ne znam ni ja čega. Poštovanja, prijateljstva, pravog, hijerarhije, da, tako je. Ali za to su sve zaslužni naši stari treneri. Što se kaže, oni pravi treneri. Kod kojih se znalo sve šta i kako i kod kojih se moralo. Nisi imao da dođeš sa prljavim kopačkama, obućom na treningu, znači to ne postoji šansa. Nisi smeo da kasniš na trening, nisi smeo da propustiš trening. To se zna. Znači... To se sada odražava na tvoj tim. Znači, i dalje su... Mislim, ne smiju u kopačkama da rade i to. Da, ne smiju u kopačkama da rade, naravno, ali naravno da se odražava. Moraš da bude, mislim, moraš. Svako od nas treba da bude, moje mišljenje, uvek i pedantan, i čist, i uredan. Mislim da je to... Mislim, na prvu šta vidiš kod čoveka? Kad vidimo čoveka u odelu, mi odmah mislimo, wow, školovan, ovako, onako. Ta prva slika, mislim da treba da bude da već da neko mišljenje o nekomu, da već imaš neku, da kažemo, poštovanje, nešto ili ne znam ja da... Dobro, ima ljudi koji misle da odelo ne čini čoveka. Slažem se, ali na prvu... Ali je jako bitno ako ja odem kao gost, očekujem da higijena tog lokala bude na jednom nivou. Jasno, znači došli ste da pojedete, da popijete, da se osjećate lepo, znači pristup ugostitelja, radnika koji su u lokalu je jako bitan. Odnos, usluga, higijena, sve. Znači, ja uvek kažem svakom konobaru, mnogi od njih su mi, sad sam ja kao na poziciji, a bili smo zajedno kolege i konobari, znači ja sam samo na poziciji da bi se odradio posao, to nema nikakve veze sa našim odnosom, je li tako? Ja samo pazim na neke druge stvari, a ti radiš neke druge stvari. Ili obrnuto, sve mi je jedno, bitno je da funkcioniše. Ali ja uvek kažem, onako kako bi ti voleo da te usluže kad odeš u neki restoran, diskoteku, tako bi trebao i ti da uslužiš nekog. Znači, svi mi pričamo, kad odemo dole, kako konobari rade, kako to top, kako su svi prijatni, kako su svi gotivni. Ja kažem, jel vidiš, i kako onda kad na kraju platiš račun, pa da, častim ga, sve fullo, ono bude. Naravno, ali on je to zaradio. To naši ljudi čekaju, brate, znaš, da odeš dola na ta 3 meseca. Dobro, nije samo to, nije, ne mogu da kažem. Znači, ko je galantan, taj je uvek galantan, nije bitno gde, to znaš i ti, znam i ja, iz tog smo posla, ali hoću da ti kažem da iako nisi hteo možda toliko da počastiš, ako ti se neko, znaš, potrudi, počastit ćeš više, sigurno. A reci mi, kada, u stvari, da li ti se uopšte desilo da kažeš, brate, više sada neću uopšte da radim, koji me đavo teru, uopšte dolazim u kafanu, da li je postojao moment da ti kažeš, što nisam ili ostao konobar ili što uopšte sam ušao u kafanu? Pa, to što sam ušao u kafanu, to nikad ne mogu da kažem da mi je greška. Nekako to mi u krvi, izvini ženo, ali to sam ja. Kafana je moja sudbina, što bi se reklo.
Ali to da, što se tiče pozicija da, baš iz tog razloga što nekako kao... Više se očekuje od tebe. Ne više, sve se očekuje od tebe, za sve si ti kriv, za sve tebe zovu. Razumeš, neće da zovu gazda, oni znaju da ja vodim posao. Neće zovu konobara, ko je konobar, mislim ne ko je konobar, konobar je najbitniji u svemu tome, ne kažem, ali kao što će zovem konobara, kao on ne može da mi reši problem, sad će se žali Marku zato što konobar nije dobro poslužio. Kao kod tebe što se desi, da će zovem Marka, nisu mi stigle 2 pice, stigla mi jedna. Dobro, sreće pa sam te pozvao i da gostuješ u emisiju, nije bilo samo zbog toga. Nije bitno i da je zbog toga, naravno, ja sam tu da... Pa vidi, mnogo puta mi se desilo da ne bude to kako treba, ali sam samo tad pozvao. Šalim se, nije. Ne kažem. Ne, šalim se. To smo već rekli, kod stalnih gostiju već je mogućnost da se pogreši. Naravno, šala na stranu. Naravno. Ja sam dugo bio kod vas i kao radnik i sećam se i te korone jako dobro. Iako sada ne sarađujemo, i dalje tvrdim da je trenutno jedan od, mogu da kažem, u tom nekom lokalnom smislu, s obzirom da vi imate jedan specifičan koncept, da ne dovodite zvezde, da radite pa kao jedan od najboljih lokala u gradu. Sad, mislim, ne bi da zvuči kao reklama, jer mi ništa nisi platio, ali o tom potom. Zavisi. Da, vidjet ćemo do kraja kako će da prođe, ako želiš da još. Stvarno važite za lokal koji dobro radi u gradu i šta je tajna svega toga? Pa iskreno, skromno moje mišljenje da jesmo jedan od naših najboljih lokala u gradu, trenutno kako radimo. Verovatno iza dobrog rada, mislim, uspjeha postoji i dobar, ispravan rad. Kod nas je specifično to što mi radimo non stop. Što bi rekli kao u crkvi, znači uvijek možda dođeš da se ispovediš. Bukvalno radimo svaki dan, mnogo stalnih gostiju, mnogo tih stvari gdje moraš da paziš kako ćeš da se odnosiš prema gostima, jer su svaki dan tu, onda dođu vikendom, kako ćeš da ih ispoštuješ. Verovatno ti koji su svaki dan to očekuju više poštovanja nego oni koji dođu jednom u godinu dana. Hoću da kažem, mislim da ta neka naša pozitivna atmosfera što se tiče, mislim ti si radio i kod nas, što se tiče, nema negativne energije, znaš. Nekako idemo na to da radimo u pozitivnoj atmosferi, da nema negativne energije, da svi budu zadovoljni i kad bude problem, gledamo da ga odmah rešimo, znači na lep način da popričamo. Jer ja kažem svakom i ko radi sa mnom i sarađuje, mi da radimo ne moramo. Mi moramo da budemo otac i sin, brat i sestra, rodbina, ali mi da se družimo i da radimo ne moramo. Ako, naravno, naš odnos paše, mi ćemo se družimo, tako, ako uživamo. Isto tako treba bude i u radu, moje mišljenje. Jer ako ja na primjer, ne bih mogao da podnesem da idem na posao i da imam pritisak. Ne da ne mogu da se iznesem s pritiskom, jači sam pod pritiskom, ali, jer to je ona neka, da kažemo, sportska linija, sportska, da, i hijerarhija na koja nas je vaspitala. Jači sam srpski inat ili, znaš, ono kad proradi kod nas kako to ide, ali ne vidim uopšte poentu da čovjek ide na posao nezadovoljan. Znači ja svakom kažem, i svom konobaru, i svom kuvaru, i svakom, ako si nezadovoljan, a treba ti vreme, uzmi slobodno. Ako misliš da ne možemo zajedno, brate, evo ruka, hvala na saradnji, dobrodošao si uvek da popijemo, da pojedemo, znači, eto. Mislim da je to kako mi funkcionišemo neki cilj. Misliš da gosti to prepoznaju, tu energiju i iskrenost? Da, baš to. Mislim da, jer mi svi grešimo, ljudi smo. Eto, ti poručaš kod nas često, greške se dešavaju. Ali ja mislim da nakon toga kad ti mene nazoveš, ja mislim kad se ja izvinem, kad ti ponudim da ti pošaljem sve to opet, ja ću da ti dovezem ili šaljem nekog ako ne mogu. Mislim da ti kažeš, ma brate, ovaj čovjek možda pogreši 100 puta kad ima ovakav nastup, svejedno je. Pa do, slažem se. Ali vi ste zaintrigirali goste vašim programom za vikend. Jer vi radite jako dugo, tako reći, bez zvezda. Možemo da kažemo da počastite vašu publiku kad i kad nekom zvezdom. Da. Što je danas jako teško. Pa generalno da, mi volimo da počastimo publiku nekom zvezdom, ali svi znamo da su te zvezde
vremenom postaju skuplje. Mi nismo sad neki ogroman lokal, da kažem. Možemo da primimo određen broj ljudi i za određenu cifru možemo da dovedemo te neke ljude, da ispoštujemo naše i stalne goste i ljude iz grada da dođu da čuju nekog. Tako da sarađujemo sa tim pevačima, kao što se zna, koji nastupaju kod nas. I Marko Gačić, i Nenad Manojlović, i Zorana je bila do skoro kod nas, Ani Ćusić. Znači, to su neki česti koji dolaze kod nas. Uroš Živković je isto. Bio. Aha, da. Bio, Uroš je bio, on je brzo napredovao. Da. I onda za naše standarde je bio već... Okay. Da. Ali mislim da to što mi radimo sa manje zvezda, više sa lokalnim bendovima, zato što kod nas su gosti pretežno iz grada. Te zvezde, manje zvezde od ozdo, ti ljudi ovde ne znaju. I opet, realno, kad gostuješ ti, aha, Denis peva, ajde, idemo malo, ajde. Kad gostuje Pera, Mika, Žika, koji nisu, da kažemo, na nekoj, da kažemo, lestvici kao što su ovi što ih dovodimo. Da. Znaš... Samo su skuplji troškovi smeštaja. Gledaj, troškovi su veći, sekiracija veća, da li će se pokrije noć i ovako. Ovako, razumiješ, dođeš ti, ja znam, imam zagarantovano otprilike toliko i toliko ljudi, troškovi se pokriju, plus bude, ne bude, Bože moj, znači nekad ovako, nekad onako, ali bitno je na kraju, kad se povuče linija, da to funkcioniše. Tako da ja mislim da smo napravili tu dobru, zdravu priču sa ovim gradskim pevačima, koji su stvarno izvanredni za mene. Ali sad vam, jedna ekipa vam radi jako dugo, što bi se reklo da je uspešno. Da. Pa probali smo, kažem ti, probao sam sa tim, da kažemo, malo većim zvezdama funkcioniše, naravno, ali troškovi su veći. Sa manjim zvezdama ili tim gradskim, beogradskim pevačima i to nije baš odjek kakav smo očekivali, a troškovi su opet veći. Pričamo za ljudi iz Srbije. Iz Srbije, za koji dođu da gostuju za vikend. A nekako sa ovim... Hoću da kažem, možda da ti pomognem, da si našao tim i dobru ekipu sa kojim već radiš na nivou, tako reći, manje zvezde. Upravo to, da. A već dugo sarađujete i to već mora da da neki... Tako je, da. Ali nije to samo, da kažem, iskreno saradnja što se tiče, znaš, dođeš, pevaš i ćao, zdravo. Vidimo se, ne vidimo se, nego i privatno se viđamo, privatno se družimo, idemo jedni drugima na rođendane. Znači, stvarno se stvorila neka hemija koja se osjeća verovatno u lokalu, u toku noći. Pričali smo malo pre to prijateljstvo. Tako je, pričali smo o tome. Mislim da se to osjeća. Nema pritisak od gazde, nema pritisak od menadžera, nema pritisak ni od koga. Oni rade, prepoznaju publiku, osjećaju atmosferu, razumiju, repertoar, sve. Eto, mislim, ako možemo još nešto da kažemo, da utičemo na naše gazde, budite prijatelji sa vašim muzičarima i već će ići možda lakše. Slažem se. Kad nisu tako, znaš, pod nekim pritiskom, onda se lepo opusti. Naravno, sve zavisi i od muzičara do muzičara. Naravno. Ali kod tebe ekipa... Granica mora da postoji, ali mora da postoji tolerancija. Tako je, da. Neki vid tolerancije, znači svi se mi opustimo, sam sebi uhvatiš nekada, malo sam se zavozao, znaš, naravno ne vidi možda drugi, ali ti vidiš, svako od nas ima te trenutke, ali tu su, ja mislim, prijatelji, porodica da ti malo kažu, ako sam ne dođeš, znaš, ovako, onako, pa onda ti malo razmisliš. Kao što mi pokušaju, brate, izvini, na lep način, možda ovo nije bilo okej, on kad se zapita, on uvidi sigurno da je bila greška. Mislim da je to ključ nekog uspeha. Sad je najlepše... Čime god da se baviš. Čime god. Ako ne možeš da primaš kritiku, da. Ne pričamo samo o ugostiteljstvu. Mislim, mi smo iz te branše, okej. Ali ja mislim, sad kad pričam sve ovo, da je to za svaki neki posao i za svaki neki uspeh recept. Bravo, slažem se u potpunosti. A reci mi sad, spomenuo si Marka Gačića, mislim da je on jedno vreme držao rekord kao najbolje, kako sada da se izrazim, čovjek koji je najbolje napravio posao. Kao najbolji posao, a? Pa gledaj, Mare, da, Mare, on je najčešći kod nas, ali prvi je i krenuo da radi kod nas i Mare je, s Maretom isto imamo poseban odnos u odnosu na sve ostale, ako govorimo o većim imenima malo. Jer Mare je znao i da se penje na šank i da pravi show i stvarno mu ništa nije bilo teško u smislu da publika bude zadovoljna i da publika to osjeti i da ceni. Tako da je Mare na neki način poseban i sad zadnje vreme radimo to kafansko večer, uvek kad radimo u većem delu lokala, kad je tipa ponedjeljak praznik, nedelja padne, uvek radimo s njim. I tu stvarno nema greške i pričamo o rekordu sad.
ljudi 10 gore, dole, karte prodate gore, dole, zavisi koliko je bilo i... Ne mislim na kompletan umzac, koji je najbolji, ono da kažeš... Pa dobro, da, jedan od s najboljih, njim je naravno, bio uvek. da, nema greške, s Maretom jednostavno nema greške, znači sa Markom nema greške i to zna i on, zna i Buba, njegov menadžer, prijatelj, to svi mi znamo. Ali što se tiče umzaca, pričali smo i o tome, cene su sad možda malo veće od pre 2 godine i sad ne može baš po tom umzacu ni da se meri, ali da kažemo, kad god je bio, bilo je znači bez greške. Posle toga je bio, čini mi se, Borko Radivojević. Bio je Borko, ali to je isto bilo davno. Da. Isto dok Borko nije došao na neki veći nivo, što bi se reklo. Da, sad. Gledaj, generalno kroz prestiž, ko prestiž pre nas, mislim pre mene kao menadžera, svi su prošli. I Aleksandar Prijović, i Darko Lazić, i Andrejana Čekić, znači svi bukvalno dok su kretali od Zvezda Granda ili Pinkove Zvezda, ne znam ko je gde bio. Kako gde, da. I onda oni kad dođu već neku cifru, znaš, nemaš računicu da ih radiš, oni posle kreću klubove da rade koncerte i tako dalje. Naravno, svi se oni bore za to, sve to razumljivo i mislim, nema to ljutiš. Dobro, ja mogu da kažem da koliko ja znam od ovih gradskih pevača da sam ja držao rekord do skoro po poslu. Pa... Mislim da budem onako skroman. Da budeš skroman, da budeš skroman jesi. Da. U to vreme, pričam za to vreme nekad. Pa gledaj, u to vreme, kažem ti ja, sad umzat napraviti nije toliko teško jer su cene stvarno otišle malo gore. Ali tad u to vreme napuniti lokal, veće konkurencije, manje cene i to stvarno svaka čast, to nema šta. Mislim, gledaj, možemo mi da pričamo i ovako i onako, vidi se sve na delu, nema tu sad laži i prevare. A reci mi, jako je teško voditi tako velik lokal, već pričamo o takvim. Jako bitna stvar je sigurnost u lokalu. Važite za jedan siguran lokal, kome treba to da zahvalimo? Pa, važimo, da, za siguran lokal stvarno nemamo problema. Na to, pa na kome možemo. Svi su zahvalni za to, počevši od šefa obezbeđenja, od kompletnog obezbeđenja, od stalnih gostiju, od gazde, mene, konobara. Generalno, naš odnos sa svima je tako dobar da ja mislim da ljudi ne žele da naprave problem. Iako žele da se suzdrže pa da to rešavaju na drugom mestu, stvarno. Kod nas se uglavnom problemi rešavaju pričom. Znaš, nema ono, i kad neko zatalasa i prebaci, ono, priđeš mu i on te vidi, aha, Mare, Miloš ili ne znam, nija neko iz obezbeđenja, konobar. Jel bude ono, brate, zovi mi gazu, zovi menadžera? Pa, dobro, to ne može jer smo mi uvek tu, ali bude, naravno. A dobro, trebaš da se probiješ. Treba proći kroz gužvu i da dođeš do... Ali kad nas vide, mi kažemo, znaš ono, brate, što sad, što pokvarimo, puno je lepo i mislimo najmalo da smiri se lopta, spusti se i to možemo stvarno svima da zahvalimo i stvarno smo zahvalni i tako i neko ostane, jer svi smo tu da se provedemo, da se družimo, da se ljudi upoznaju, da se spoje, ko je zašto došao, naravno, a ne da se sad svađamo, tuče i to, mislim... Ali se sećaš neki put da je baš bilo ono stresno, da si rekao... Pa bilo je... Ne moraš po imenu i... Ne, bilo je, naravno da je bilo, ne mogu da kažem, pa evo ja 5 godina, 6 godina kako vodim lokal, naravno da je bilo i tuča i stresno i ono, bude večeri bez tuča, više stresno nego da je tuča. Znaš, dođe, ono, pred pucanjem si i ti, non stop je neka tenzija, oseti se i dođe ti do onoga da kažeš daj samo da se izbijemo i da idemo kući ili da nastavimo dalje, razumeš, da uživamo. Jer takva tenzija cele noći, budu takve noći, da. To je nešto, ja mislim, iz vazduha, bukvalno, znači, znaš ti šta je ono, kao demoni da su u gradu. Ozbiljno. Majke mi, to ti je, znači, baš nevjerovatno. Ali dobro, mislim, ne postoji ta rakija koju to ne može da reši. Pa, trudimo se, onda pojačaš rakiju da demoni ne stanu. Kad smo već kod rakije, reci mi kako sad ide taj sportski život. Reci mi u suštini, otkud ti, kad si počeo u stvari tvoja ljubav prema fudbalu, kada dolaziš za, izvini sad 2-3 pitanja, kada konkretno dolaziš za Beč i ti si u Srbiji već počeo da treniraš? Ti dolaziš za Beč kao sportista, ne kao čovek koji želi da vodi neki lokal. Iskreno, fudbal igram od 8. godine, znači od malena. U Beč dolazim 2013. Odakle? Iz Jagodine. Iz Jagodine. Da, iz Srbije. Kad shvatam da, tamo sam bio fudbaler profesionalni, kad shvatam da u fudbalu nema mesta za napredak bez... 2000 za gospođu? 2000 za gospodina, da. Okay. Da, tako da tu sam se razočarao i majka mi je bila u Beču, povremeno.
I pitao sam je da me povede da vidim kako to šta i bio sam u fazonu, ne zanima me fudbal, igrat ću ovako rekreativno, a daj da vidimo da radim, da se zaposlim, da možda završim, tad je bila viza, mislim ja to ništa ne znao kako funkcioniše i kao da vidim kako ti papiri, kako se to sređe itd. I tako sam došao za Beč. Krenuo da igram neku 6. ligu, neobavezno. Posle, kad sam dobio vizu, krenuo da radim kao konobar. I onda sam u fudbalu napredovao sam jako brzo, nisam želeo da napredujem. Napredovao sam do regionalne lige, to je ovde 3. poluprofesionalna liga i tu sam ostao. Iz kog razloga? Baš iz tog razloga što mogao sam da spojim jedno i drugo. Iz noćnog života. Tad sam radio diskoteke. Iz tog noćnog života gde se to drugarstvo, gde je bilo mnogo jako, gde smo radili, ja ne znam, da li postoje još uvek takvi, da kažemo, takvi timovi u tom poslu. Stvarno smo bili, ali bilo je dosta i fudbalera. Možda zbog toga, ne znam, ali bili smo stvarno prava ekipa. Nisam mogao da napustim to, znaš. I onda imao sam prilike da probam da napredujem, tipa, ali rekao, dobro mi je ovdje. Znaš, radiš ovamo, radiš onamo, nekako Taj balans čuveni. 2 platice, regionalna liga mi je bila idealna, petak uveče utakmica, ja posle utakmice na posao, subota uveče posao i onda cijele nedelje trening, odmor i onda opet vikend jak i tako. I ja sam ušao u taj ritam. Svi pitaju kako možeš, mislim, ta regionalna liga važi za poluprofesionalnu, stvarno neku ozbiljnu ligu gde moraš stvarno dobro da treniraš. Kako uspevaš to, ja ne znam, meni se to tako poklopilo, ja nikakav problem nisam imao, niti sam osjećao bilo kakve poteškoće, kažem ti do 30. godine. Ali 30 godina kad sam tad krenuo u prestiž da radim, onda sam prešao, izašao sam iz noćnog života. Oženio se, dobili ćerkicu i bilo je vreme da se izađe iz noćnog života i onda sam krenuo da radim prve smene. I onda je logično od ponedeljka do petka stojiš, noge se napune, ideš na trening i tu je onda nastao problem gde sam morao da... Ne morao i onda dođe ponuda da promeniš i onda razmišljanje, ajde da promenimo i eto. Tako. Rekao si malo pre ta ekipa iz fudbala da je teško da odvojiš sve to. Ja mislim da su svi oni i dalje jedan deo prestiža, da si celu tu ekipu i taj duh preneo i možemo da kažemo da je prestiž sponzor za dosta sportskih nekih dešavanja i inače za klubove, aj ti me sad ispravi, da mislim da sponzorišete odbojkaški, fudbalski klub, košarkaški, eto da, nisam. MMA. Ozbiljno. Da, znači imamo, neću sad da navodim, nije ni bitno koji su klubovi u pitanju, ali generalno gledamo da pomognemo u sportu uvek gde možemo. Zašto? Zato što znamo, dolazimo iz tih krajeva gde je uvek bio problem i oprema, i lopte, i patike, i kopačke, sve. I kakva god pomoć došla u to vreme, bila je dobrodošla. Tako isto mi pokušavamo da odvojimo svake godine neki iznos, nije to sad ne znam ni ja wow šta, ali ako bi svaki lokal ili svaka firma pomalo dala, ja mislim da bi to bilo mnogo na većem nivou. Dobar vetar u leđe da ljudi... Naravno, treba i te klubove da vode pravi ljudi. Da te pare idu stvarno tamo gde treba da idu. Znači, ne kažem samo da neće da se daju pare. Ljudi mnogo neće da pomognu iz razloga jer su se opekli. Znači, da razgraničim, da ne misle jedni, da ja kažem neko neće da da. Ja sam siguran da svako hoće pomognu u sportu, svačije dete... Ali ne stiže, misliš da ne stižu te donacije u pravi ruke? Da. Naravno, čast izuzecima, ali ima strana i gde mislim da ne stižu prave ruke. Tako da mi pomažemo i fudbal, i odbojku, i košarku, i MMA. Mislim da nisam zaboravio. Jedno vreme i boks, trenutno boksera nemamo. Imali smo, ali sad imamo MMA borca našeg i mislim našeg. Hoćeš da ga spomenemo? Naš Dušan koji radi kod nas obezbeđenje, znači mlad... Pa nije čudo što nemate problema. Mlad, zdrav, pravo... Sviđa mi se kako radiš. Uzet ćemo jednog borca, stavit ćemo... Pa, veti, malo. Moraš da se stavlja. Kao sve kroz sport, ovamo, Da. Šalu na stranu. Ne, šalim se. I treba ljudi da se... Ne ljudi, svi trebamo da se bavimo sportom. Ja sam ceo život u sportu, ne mogu zamisliti sebe bez sporta i bez kafane. Tako da... Dobro, sad možemo, malo pre si rekao, moram da ti ispravim balans između kafane i sporta. Sad imaš i treći balans opet. Sad je već žongliranje, brate. Sad je porodica. I porodica, bravo. Pa sve moraš da klopiš. Niko te ne pita. Kući te ne pitaju kako, zašto, odakle. Moraš da doneseš, ali tako? Tako je. Tako da za sve mora postoji. Mora da bude zadovoljan. Je li drugčiji život posle, da kažemo,
kad već dobiješ suprugu, dete, jel napornije Naravno da je napornije, drugačiji život. Jeste drugačiji život u smislu da je lepši. Imaš ko te čeka kući, imaš sve spremno, smisao života, za kog šta radiš. Znači, imaš kome da se posvetiš. Jer evo ja gledam sa godinama, naravno kad si mlađi ne razmišljaš o tome kako više starim, ja više razmišljam kako ću za koga i ja sam već došao, meni ćerkica 8 godina, sin sad će godinu dana, ja već razmišljam šta će kad oni ostare, mislim ostare, to što mene kad porastu i kad me više ne vide, čim ću ja da se bavim. Razumeš? Okej. Nema više nju vodi na trening kako je bilo u školi, ovako, onako, znaš, pa idemo da se... Misliš da će nedostajati obaveze. Znači onda čekaš unuke i sad mi je jasno kad dođu unuci zašto su babi i dede sve daj šta daš, samo da imamo, razumiješ, skvoda nam je tu, kapiraš. To je smisao porodice za mene, mislim, to je isto najbitnija stvar. Znači što kažemo sport, porodica, zdrav život, naravno, svi mi popijemo kad pojedemo svašta kad, ali treba da ima za sve neka granica. Ja se borim sa granicama, ne mogu da kažem, nisam ja sad kao neki došao sam ovdje sad da prosipam, ne znam ja šta, kao ja sam najbolji, ja imam granicu. Nemam, nisam imao, ali pokušavam da je stavim, znaš. Teško je, ali... Što se po tebi vidi. Pa vidi se dobro, da, nije da ono, znači što se tiče iskrene, hvala. Treba da se plati na kraju, da. Normalno, svaka pohvala košta. Znači, svi volimo i da pojedemo gurma, nismo, znaš, i samo znam šta poručuješ, zapričaš u kameru šta hoćeš. Tako da, znaš, granica je najteža da se postavi. I ne mislim sad da je to kao lako, znaš, brate, moraš da paziš šta jedeš, moraš da paziš šta piješ. To je mnogo teško. Karakter da promeniš, granicu da postaviš, to je mnogo teško, ali zato je život takav kakav jeste, izazovi. Od ovih uživanja meni je ostalo samo ono tuširanje toplom vodom. A čuo sam da i to sad su mi uveli ono kao, brate, mora ladno voda se, neću se tušiti ladnom vodom, jedino, brate, mi još to ostalo i... Kao oporavak mišića, ladna voda, brzo se neka, razbudit ću se ja iz toplom, samo polako, ne žurim nigde. Pa ne znam šta da ti kažem, ja slažem se sve u potpunosti s tobom što se tiče tog balansa života, ja isto mučim muku sa svim tim. Sve znaš. Ali ako opet se vraćamo na tu disciplinu, kako je čovek, da kažemo, postavljen od malena, kakvi su mu koreni ugrađeni, što bi rekao jedan tvoj bivši sagovornik, ako su dobri koreni, onda vidiš koliko to danas sutra ima i efekta. Što bi se po tebi reklo. Pa sigurno, gledaj, ta neka disciplina koju smo imali, ja sam da kažem te neke zadnje generacije koje je odrasao bez telefona, sa strogim profesorima, učiteljima i tako dalje, gdje nisi smeo da pričaš na času, gdje nisi smeo da digneš ruku da ideš u WC, gdje nisi smeo da te vidi da bežiš sa časa, da si kao u školi, a da nisi došao na njegovom času, gdje nisi smeo da se pojaviš nespreman na času. Danas je to sve nekako se promenilo. Mislim, ja što čujem, evo sad počinjem da se susrećem sa tim jer mi je ćerkica drugi razred, ali ona će da bude po mojim metodama, znači tim što sam ih ja preživeo, neće smeti ona da kaže nešto profesionalno, nego će da ćuti i da sluša što on njoj kaže. To, na primjer, ne razumem taj deo. Fudbal smo trenirali, moj trener Čika Žorž, živi zdrav bio, znači zovete Čika Žorž na razgovor. Druže, odseče mi se sve živo što imam. Šta li sam sad uradio? Znači, vratim se do bebe, ono kao, da, šta sam sad uradio, šta će sad da mi kaže. Znaš taj, to strahopoštovanje i dan danas, kapiraš, kad ti vidiš tog čoveka, znači stvarno novo. A danas vidim to, evo ja igram i dalje, kad vidim kako se ti mladi momci ponašaju, sve što im kažeš, sve ih smara, sve ovako, sve onako, ali svakom sam rekao, smarali su i mene, samo što ja nisam smeo da dam gestikulaciju, nisam smeo da odgovorim, da vidi on da ga ja smaram, nego sam klimao glavom, a u sebi kao ja što me smarava, ali puna pažnja. Ali si prihvatio to, razumiješ, za razliku? Sve me stiglo, sve mi se desilo. I onda kažem, bio u pravu i taj, bio u pravu i taj. To svakom kažem, znam da misliš da sam budala, iako nećeš da mi kažeš, ali kad tad ćeš da se setiš na onaj ludi Marko, šta mi je rekao. Jer ja ti to ne pričam i da sam izmislio, meni se to desilo. Tako je. Ko što se našim roditeljima sve to izdešavalo, nisu oni to na pamet nama rekli, nego iz iskustva, jel tako? A ti vičeš, vidi, ovo je moj otac budala, vidi majka luda šta priča ono, i onda sve dođe i onda kažeš sebi, Bože me oprosti. Da. Tako da... A reci mi, Jagodina, kakva je bila tad za odrastanje u to vreme?
Pa Jagodina, manji grad, mislim manji, 50.000 ljudi sa okolnim selima. Pa generalno zdrava sredina. U moje vreme je bilo stvarno zdravo. Svi su išli na sport u gradu. Imali ste dobrog sponzora za sport. Pokojnog Dragana Markovića, Palmu. Kad sam rekao ono 2000 za gospodina, na to sam mislio. Za one koje ne znaju. Za gospodi, da. Bog da mu dušu prosti. Pa gledaj, svašta ljudi pričaju generalno, ali taj čovjek je uradio stvarno nevjerojatne stvari za grad. Ja znam, generalno znamo i ljudi kakvi su, ako mu ne daš, on te odmah pljuje, ili ako si mu dao 5 puta, jednom ne možeš. Ne, odmah, brate. Da, moje neko, nisam imao ništa od tog čoveka, osim što je ulagao u sport generalno, privatno se zna s mojima. Odrastali su zajedno, eto, ponovno znaju se, naravno. Nisam imao nikakve sad ekstra pomoći ili ono, ali znam šta je pomagao, mislim, da se ti voziš godinu dana besplatno gradskim prevozom iz sela za grad, 3 deteta da ne moraju da plaćaju godišnju kartu za prevoz. Koliko je to para? Samo to. Za penzionere besplatni lekovi, za ovo. Znači, to šta je on radio, uzimao za sebe, nije, to mene ne zanima, ali on je davao. Kapiraš? Znači, kao uzimao, pa dobro, mislim, da se ne lažemo, svako bi uzeo za sebe. Pa da. Na neki način. Ali ti ako daješ, to mora isto da se ceni. Evo koliko danas ljudi ima što samo uzimaju i ne daju ništa. Tako je. Znači, nikad ljudima ništa nije bilo dobro. Ali on je stvarno i taj sport digao na noge, ne samo fudbal. Pa ceo grad. Imidž, ja bih rekao da je napravio dobar imidž. Imidž napravio je bukvalno od starog grada sve novo napravio. Stvarno, zoološki vrt, akvapark, prvi u tim manjim gradovima u Srbiji, nema o čemu da pričamo. Muzej voštanih figura, stvarno sve sa parkinzima, stvarno sve full. Ne mogu da kažem ništa negativno, nijednu jedinu reč, sve pohvale za njega. Ja mislim ako drugi daju bar pola od toga, grad će i dalje da živi. A reci mi, je li kući bilo izlazaka i ono, kad je tvoj prvi neki dodir sa kafanom? Kada si se zaljubio u kafanu, da tako kažemo? Pa dobro, zaljubio sam se... Da li je to dole bilo ili ovde? Zaljubio sam se vjerojatno kad su me mama i tata vodili u vikendom u diskoteku, kad je tata držao diskoteku, pa kad sam ostajao do kraja. To ne znam, Kad sam na kraju morao da brojim pare s njima. Koja je to diskoteka? To je bilo u Jovcu, to je selo. Bila je, da, diskoteka, ali dolazili su svi, Ćuprija, Paraćin, Jagodina, svi, bila je jaka diskoteka. Tata je napravio, tad bio stvarno vrhunski... Ja sam radio dole Ćupriju i Jovac, selo Jovac, blizu Jagodine, između Ćuprije i Jagodine. Eto, verovatno tad, ali nesvesno mi je to ušlo u krv. Pa onda muzika mi je verovatno ušla nesvesno jer sam sedeo celu noć provodio pored DJ-a. On je imao svoju, tad DJ-evi se nisu vidjeli, nego imao svoju sobicu i bile kasete iz pesme u pesmu, diskovi, izvini. CD i na CD pozadi čita pesmu, aha, ta je sledeća i onda mix slaganje na to. Kad smo počeli? Družili smo se stvarno i svako večer je bila šetnja i tako to, naravno, jer telefona nije bilo, nalazili smo se ovako po parkovima i po gradu, a prvi put, pa kad sam počeo da izlazim, sa 16-17 godina, tako. Ali isto sportski, mislim, izađemo, popijemo po 1-2 piva, izlazimo da se vidimo u gradu, fudbalerčići, kako mi nadasnemo, ali nikad pre utakmice i tako te stvari. Ali naravno izlazili smo, gimnazija, svi izlaze, nećemo mi da izađemo, mislim. Znaš, i pojaviš se, popiješ 1-2 pića i tako. 16-17 godina. I onda ste, mislim, sad konkretno, onda si ti taj duh možda svega toga preneo ovde? Sigurno, da. To je sve, ide nekako... Ja mislim da taj posao ne može da se radi, a da ga nemaš u sebi. Ne taj, nijedan posao ne može da radimo. Ne možeš ti da pevaš ako nemaš to nešto, znaš. Ja kada sam došao ovde u grad, bio je čuveni menadžer Fantom i to je bio lokal od Bore i od Gogija. Nekadašnja Viva pred Donicom. I oni su pričali to sveža krv, što je pojma nisam imao šta to znači. Ali sada spajam taj neki tvoj deo i tvoj duh i sve to, da možda to ima veze i za tvoj sadašnji posao, da su ljudi tražili tu svežu krv u tvom duhu, u tvom sportskom izgledu i sve to da si ti, da kažemo, tako kompletna ličnost da bi bio na jednoj takvoj poziciji za jedan takav lokal. Pa dobro, sigurno. Mislim, gledaj, uvek kad gledamo i izgled i sportista i ovako i onako, naravno da je veći plus nego da nije to.
plus za ako tebe, je ali sad stvarno- kako supruga... Dobro, pa gledaj, Šalim se. to je bilo, mislim, supruga. Supruga, naravno, mnogo zavisi od nje. Znači, najveća podrška dolazi iz kuće, ona je meni bila najveća podrška u svemu. I dan danas, naravno, nadam se da je tako i obrnuto s moje strane, trudim se, ali mene je supruga takvog upoznala. Znaš, ne mogu ja sad da se menjam, ne bi to više bio ja. To bi bilo više, ja mislim, veštačko. A ja nisam osoba koja zna da se folira. Meni se, ja mislim, to vidi na faci, izobličim se, ne znam da se ponašam, ja moram da izustim, da kažem. Brate, to nije bilo u redu, brate, to nije bilo u redu, ali mislim da je to dobro. Samo što naravno treba da paziš kojim intenzitetom to je ono, ali godinama sam se naučio da odmah čim je nešto zasmeta kod nekog, kažem, znaš. I prihvataš automatski isto, tako očekuješ. Prihvatam jer ja, na primjer, ne znam šta će tebi da zasmeta kod mene ili možda ću ja da se našalim da ja mislim da je to okej, a tebi zasmetalo. Možda jeste okej šala, tebi smeta, znaš. I ja mislim da treba ljudi odmah da se ispričaju. Jer iz mog iskustva skuplja se i kod konobara, neću da ga opomenem sad, neću sad i onda kad je najgore puknem i onda ja ispadnem kao šta ovaj budala viče, dere se ovako, onako. Ja sam ispao budala, ali niko ne zna da si pre toga 10 puta sam ti progledao kroz prste, znaš. I onda zato bolje odmah. Da, pričamo o tom odnosu sa suprugom, razumeš šta da je. Tebi je, ja je lično ne znam, tebi je supruga isto u sportu jako ozbiljno. Pa ozbiljno, ona je sportski tip, bivša rukometašica, završila DIF u Nišu, inače iz Niša. Onda je došla ovde, upisala master, Sportwissenschaft, znači ta viši DIF ili viša sportska, ne znam kako to. To je prekinula kad je zatrudnila i onda posle se nije ni vraćala na to. U međuvremenu je bila je fitness trener dole, radila. I onda je nastavila je sa tim fitnessom sama za sebe i krenula je da uči. Da vežba sa drugima. Kurseve dodatne, da. I onda je kroz to proizašlo to da može da radi s ljudima. Naravno na neke savete njenih prijatelja od ozdo. Zašto ne bi krenula da radiš s ljudima, ti to super možeš, imaš motivaciju, prenosiš dobro sve tu energiju na ljude. Tako smo i krenuli. To je ona kako krenula. Miloš i ja smo generalno uzeli jednu prostoriju, da kažem malu, ajde da probamo. Za svoje potrebe. Za naše potrebe. Mi smo tu trenirali, mi to radili malo boks sa drugarima, tim bokserima koji su nam učili nas. I onda rekao, aj probaj tu, ako ovde napraviš posao, lako ćemo mi da otvorimo nešto, razumiješ, nešto veće, ozbiljnije. Tako i bilo, tu je napravila super posao, imala je, ne znam, 20 žena, da kažem, u tom skromnom prostoru. Jer iskreno svi mi smo došli od ozdo jer smo živjeli skromno. Možda i ispod toga. Tako da ne želim ni da ovde počinjem od luksuza. Ako možemo sa dna da se... Mi smo se digli iz podruma. Ja mislim da sa dna se lagano dižemo. Samo bitno nam je da dohvatimo, razumeš, tlo. Ali kad smo uspjeli iz podruma, odavde skačemo lagano. Tako sam i njoj nekako to pokušao da objasnim. I poslušala me i hvala Bogu sve je izašlo dobro. Posle je zatrudnila, hvala Bogu, dobili drugo dete, sina i onda je bio dogovor da se posle toga otvori nešto ozbiljno. Onda je nakon 6 meseci kako se porodila, otvorili smo fitness studio, sad u drugom B cirku. Ona tu radi sa ženama, imate neke žene od pre, ima dosta prijateljica koje su uz nju, treniraju s njom zajedno i tako to. Pomažu oko reklame, oko svega. Ima dosta novih žena, ima sad čak i trenere koji rade za nju. Posle 9 meseci je istrčala maraton opet. Bravo. 42 km u Valenciji, svaka je čast. Prevelik zaloga i prevelik napor. Nisam hteo da se mešam. Prošli smo pakao kroz spremanje, kroz sve. Kad je to prošlo, nekako je pao kamen sa srca, dokazala i sebi i svima. Ali eto kažemo, znači ona je tu za tebe da te dočeka, što si rekao malo pre, ali ti si za nju isto tu kao podrška kada treba. I neka to bude u suštini jedna dobra poruka za sve naše gledaoce, da postoji u stvari čuvena reč balans, jako bitna stvar. Ako imate balans u poslu, ako imate balans između porodice i sporta i onoga što voliš, sve može da dođe na svoje. Sve je balans, sve je tolerancija i ne može da bude sve po mom niti sve po tvom. Znaš i sam da moramo da nađemo taj balans
i neku sredinu. Isto je ti kući, pa ne sviđa se tvojoj ženi i mojoj na meni 100% sve. Sigurno, ima mane, ima... Ali naravno, izbalansiraš, ti se navikneš na neke Znači, njene mane. zvala te žena moja, objasnila ti je sve, dobro. Malo da te... Da, objasnila ti je, dobro sve. Ne, stvarno, šalu na stranu. Svi imamo vrline mane, ne možeš sve kod nekoj osobe da ti se sviđa, da je perfektno, ali tako? Da. Ali ti kod nje zažmuriš ovde, ona kod tebe, ono, i to postaje nekako... Ako imamo zajednički cilj, to je da to traje, Jeste. onda mora da bude dosta razumevanja. Razumevanja, tolerancije, svega. I to. Slažem se. Ja ti želim da prvo porodica dugo traje, da Hvala. tvoje menadžersko mesto i dalje traje, ali možda otkud znaš da i odatle napreduješ, pa danas, sutra možda neki tvoj restorančić ili šta ja znam. Pa, dobro. To ostavljam tebi. Želim ti da uvek budeš u dobroj formi, čime god se bavio, da li je to sport, da li je to boks, fudbal, šta ja znam. Šta god bitno je baviti se. Ali da sačuvaš glavu. To. Čuli ste našeg Mareta, njegova iskustva vezano za gastronomiju, privatan život, sport. Na samom kraju još jednom da se zahvalimo našim prijateljima. To je kompanija ili ti salon automobila MAMV. Tu su, ako kupujete luksuzne automobile, imaju također automobile za svačiji džep. Još je tu sa nama agencija za nekretnine Omerović. Ako tražite da iznajmite ili kupite neki stan, lokal u Beču, a i šire, naravno tu su za vas, stoje vam na raspolaganju. I jedni i drugi možete naći u opisu našeg videa. A vi budite sa nama, pratite fajronske priče, lajkujte, delite i obavezno ono zvonce stisnite i vidimo se u nekim novim fajronskim pričama. Pozdrav!